Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video na Refresh Tube kanalu. Za danas sam spremila Never Have I Ever video. Ne znam kako bih to prevela na srpski, ali svi znate šta je to. Imam određene rečenice i ja okrećem papir na kome piše jesam ili nisam, u zavisnosti da li sam uradila to što piše ili ne nekada. Pošto svi znate da je na Refresh Tube moja tema videa beauty i fashion, tako da sada ću da radim samo beauty i fashion pitanja, jer jednostavno takav mi je serijal koji radim ovde, jer znam da svi to volite da gledate. Tako da ovdje imam neka pitanja koja sam pripremila, nadam se da će vam biti interesantno i zanimljivo i hajde da krenemo sa videom. Istina. Prvo pitanje je, nikada nisam naručila kozmetiku online. Moj odgovor je definitivno jesam i to svi znate da ja stalno poručujem preko interneta šminku, zato što postoje neki brendovi koje preporučuju strani youtuberi koje ja pratim, koji nemaju da se kupe u Srbiji i uopšte na Balkanu, tako da jedini način da ih dobijem jeste tako što ću to da poručim sa interneta. Eto, super, pa postoji opcija poručivanja sa interneta. Nikada nisam sama namazala nokte na nogama. To je malo čudno pitanje, ali dobro, jesam i to uradila zato što... to je normalno. Mislim, svako maže svoje nokte, tako da jesam da sam uradila. Mada ne mažem toliko nokte na nogama, stalno su mi nalakirani nokti na rukama, ali na nogama nikad, skoro, osim kad idem na more. Nikada nisam fenirala svoju kosu. Verujem da je kod većine ljudi ovaj odgovor jesam, ali kod mene je nisam, zato što mi je kosa prirodno ravna i nikad je ne feniram, niti je peglam, samo je osušim. Ali sad sam i uvila, ne znam, prvi put imam uvijenu kosu, mislim, na Refresh Tube kanalu, bravo. Sredila sam se za vaš video. Šalim. Nikada nisam koristila četkicu za stavljanje pudera tečnog i definitivno jesam. Kao što znate i gledate moje tutoriale, stalno koristim četkicu i to mi je najlakši način za stavljanje pudera, tako da eto. Naredno pitanje glasi, nikada nisam koristila proizvod koji je namenjen za jednu stvar, a ja sam ga koristila za nešto drugo. Misli se, na primjer, maskaru da koristim kao lupam olovu za obrve ili tako, jednostavno da zamenite funkciju. I moj odgovor je jesam. Kada se šminkam i ne toliko koliko sam to radila u challenge-u, kada sam snimila Mixed Makeup Challenge. I onda izlačite kao papiriće, na jednoj strani piše stvar na vašem licu gde treba da stavite, a drugoj činici kao proizvod i onda izlačite. Tako da, da to jesam definitivno radila, ali dobro. Vreme je da se osveži malo. Naredno pitanje glasi, nikada nisam nosila sočiva u boji. Ja ovo sam uradila, definitivno sam sve isprobala što se tiče ovog videa. Mislim, naravno, ne sve kao što ste mogli da vidite, ali pošto sam youtuber i volim da eksperimentišem sa šminkom, većina odgovora jeste jesam. Ali da, imam i ovdje sočiva zapravo, samo da ih uzmem. Ova su boji u zelenoj boji, ja mislim. Green, da. Ova su u zelenoj boji. I volim da ih nosim, pa nekad ovo mi je drugo pakovanje zapravo, ali dobro. Sljedeće pitanje glasi, nikada nisam koristila med kao masku za lice ili za kosu. I to sam radila i svi znate u mom videu. Snimala sam video o negi i snimila sam video o svemu i svačemu, o DIY, spa tretmanima i tako dalje. Tako da svi ste videli da med baš volim da koristim. Med i kokosovo ulje, to su dve odlične stvari, prirodne stvari za vašu kožu i vaše lice i vašu kosu. Nikada nisam koristila proizvode za izbeljivanje zuba. I to sam uradila. Ok, ovo je čudno. Nikada nisam išla kod zubara da mi nešto radi i tako dalje, ali sam dobila ono Hello Smile olovku koju sam sigurno da znate da svi youtuberi koriste, tako da sam isprobala da vidim da li to zapravo radi i kako je i nisam primetila neke ogromne rezultate, ali je stvarno ok, baš onako mali rezultati se vide. Tako da eto, to sam isprobala čisto da vidim da li funkcioniše, nije iskreno toliko dobro, ne dopada mi se, ali naravno... Nije sad da kažem da su mi gori zubi. To je bilo sve za ovaj video, nadam se da se dopao i ukoliko jeste lajkujte ga i svi se prijavite na Refresh Tube za još odličnih videa. Mi se vidimo u sljedećem videu i hvala puno što ste pratili ovaj klip. Ćao!